Ovo su još jedne vaše istinite priče. Priča koja sledi stigla nam je iz Gračanice, Bosna i Hercegovina. Priču nam je poslao neko anonimno. Priča se zove Zaleđene stvari. Dan pre Nove godine, ja i moj rođak Emir smo gledali film i čuli smo neki glas. Mislili smo da je to vetar i nastavili smo gledati film. Nakon što se film završio, odlučili smo leći. Kada smo zaspali, probudio me je onaj isti glas. Odlučili smo izviditi ima li koga i uzeli smo noževe kako bi se odbranili ako nas neko napadne. Kada smo se vratili, naše posteljine nije bilo. Otišli smo do ormara i htjeli smo uzeti ćebe, ali ničega nije bilo. Htjeli smo uzeti ćebe koje je bilo pokraj moje bake, ali nismo je mogli uzeti. Kao da se sve zaledilo i odjednom me je poseklo. I danas imam ožiljak na leđima. Šta vi mislite o ovoj priči?